Evo, već godinu dana sam u reprezentaciji od kad je selektor Miloš Velebit. I jako, jako lepo iskustvo sam imao sa reprezentacijom. Jako mi je mnogo pomoglo da se opet razvijam u nekom pozitivnom smislu, da moja igra nestaje, da ne stagniram uopšte, nego samo da idem napred, da se i tehnički i taktički unapređujem. I mnogo mi je značilo prvo što mi je dao šansu i što sam uopšte dospeo tu gde jesam. I sve te utakmice internacionalne koje sam imao, turniri, svi protivnici su me naterali opet da idem napred, da ne stojim i da ne stagniram, što je mnogo bitno.